Hvala prijateljima udruženja koji su svojim članovima omogućili brojne povoljnosti. Najprodavanija marka na svetu u 2024. godini beleži rekordnu prodaju svog PCX-a i na teritoriji Evrope, čineći ga prestižnim i dopadljivim i na ulicama širom Srbije. Prvo što sam primetio je neka njegova završna obrada koja se bukvalno vidi već na oko kao nešto jako kvalitetno. Ova restilizovana generacija modela dobila je unapređeni agregat koji razvija 11 konjskih snaga, koji pruža vrhunske performanse, ekonomičnost u vožnji i autonomiju u prosjeku od 300 km u gradskim uslovima vožnje sa rezervoarom kapaciteta od 8 litara. Ono što je mene iznenadilo recimo kod ove Honde, a to je ova kapica za otvaranje rezervoara. Pogledajte kako je ona elegantna, znači na dodir pogledajte kako se otvara. Obično se ovakve kapice zalete i jel? A ovo je to nekako prefinjeno urađeno i ne samo to. Evo recimo ovaj čep može da se stavi ovde, ovaj točkić, ne morate da ga stavljate nigde na sedište ili tako dalje. Kada sipate gorivo imate tu lepo taj uložak i to je to. Napred je točak veličine 14 inča sa gumom 110/70 koji zaustavlja disk podržan ABS-om, a nazad se kutrlja 13-inčni točak sa gumom 130/70 koji zaustavlja dovoz. Kočenje, upravljivost i bezbednost je podržana naprednom Hondinom kontrolom trakcije koja donekle uspeva da nadoknadi odsustvo zadnjeg diska. Start-stop sistem, mislim da je to genijalna ideja, ja ću je uključiti, evo ga, i on sada prestaje da radi. I na gas, u mikrosekundi on kreće. Visina sedišta je 76,5 cm, a ispod njega tovarni prostor zapremine od 31 litar, što je dovoljno za jednu full face kacigu i dodatnu opremu. I dragi moji ljubitelji kanala, dobrodošli u još jednu recenziju Honda PCX 2024. godište je sa nama model koji je meni ustupljen od strane njegovog vlasnika Miloša, koji je sa njim prešao evo 948 km, odradio je i onaj prvi nulti servis koji ga je koštao tu negde oko 6-6,5 hiljada dinara. Inače, Miloš ga redovno koristi od kuće do posla kad god mu to vreme dozvoljava. Veliki ljubitelj motora, promenio je dosta modela, ne samo skutera nego i manuelaca i eto moram samo da mu se ovom prilikom zahvalim što nam je ustupio model na test, maltene nov iz salona. Inače Miloš je jedan od prvih članova udruženja na 2 točka koji je pristupio toj zajednici. A o benefitima koje to udruženje pruža možete pogledati u prethodnim videima gde sam sve lepo objasnio. Ajmo da se vratimo na ovu Hondu. Ta završna obrada plastike i ova neka krem siva boja, ne mogu tačno da je definišem, je odlično urađena, deluje kvalitetno. Čak sam ispomenuo da ovakva boja i ovaj kvalitet i ovaj finiš nije ništa iza onog kvaliteta koji imamo na jednoj Honda Forci 350. Dakle, maltene to je to, samo što je ovo plastika na ovom modelu. Druga stvar, pre nego što sam počeo da vozim, iskomentarisao sam jednostavno Korman, heble, ručice, kako ko voli. Smatram da je super fora, jednostavno umesto one plastike imaš lepo šipku koja super izgleda, staviš na njoj sve što ti treba i posao je gotov. Nema bojazni od nekih plastika da će tu nešto da se klocne, da pucne, da kvrcne. Ovo izgleda odlično. Sad što se tiče ladice, tu imamo jednu ladicu koja se otvara,
i ovaj ovde USB portić. A evo kad smo već kod semafora, ja sa svojih 182 cm lepo se osanjam na ulicu sa punim stopalom. I dok sedimo, ovo je pun radijus. Uglavnom ovaj radijus na ostalim modelima bilo koje klase nije ovoliki. Ovo je za mene veliki radijus ovog upravljača i tek na tom nekom punom radijusu ja ručicama kačim koleno. Sad, imajući u vidu to da je taj radijus abnormalno veliki, ja ću to ovom modelu oprostiti jer je zaista teško napraviti pun radijus i pun okret sa ovim modelom dok se vi krećete. Praktično morate da budete baš dobro uvežbani da biste tako nešto uradili. Smatram da pun radijus se najlakše postiže ako spustite lepo obe noge i ako krenete da se provlačite i to je to. Opet takođe detalji na ovim ručicama, ovi tegići ovde, prelepo izgledaju, opa i sirena je odlična, prelepo izgledaju i super se uklapaju uz sve ono što se ovde nalazi. Kvaliteti dugmića su super, dakle opet, ajde da kažem, ovo jeste premium, iako znam da će biti pitanja kakav je u odnosu na NMAX, ajde reći ću vam o tome malo kasnije. Što se tiče instrumentable, ono što mi je Miloš skrenuo pažnju, a to je da na ovom displeju, koji se solidno vidi, ne znam kako se vidi na jakom suncu, tu možda pod nekim uglom može doći do malih izazova da se vidi šta je sve na njemu, on ne pokazuje obrtaje i to je nešto na šta, da kažem, vi ćete se sigurno navići ili su se vlasnici toga već navikli, u ostalom možda i ne gledaju obrtaje. Mislim, šta da ne kažem, šta nas briga za obrtaje. Ok, lepo je videti to, ali jednom kad upoznate ovaj model, kada upoznate njegove granice, možda vam to i neće biti preko potrebno. Linija rezervoara, meni se dopada što je ovako detaljna, ima više isprekidanih crta. Mislim, bolje imati ovako jedno 6, 7, 8 crta nego imati 4. Svakako da vam daje to neku možda malo veću mogućnost da iskalkulišete vašu potrošnju, a kad sam već kod potrošnje, evo za ovo vreme kroz koje se vozim po gradu, od kada sam preuzeo ovaj model, tu varira između 2,4 i 2,5 litara. Opet, Hondin agregat, jedan od najboljih agregata generalno na tržištu, štedljivi agregati, a opet su žilavi. Sad, što se tiče ovako nekog gradskog ubrzanja, može se reći da ubrzava sasvim solidno. Da ne ostavljam priču za kraj, i mislim da Yamaha NMAX možda malo jače vuče. Ako ćemo već da tu i tamo uporedimo ta dva modela, znam da će biti pitanja. I jednostavno, to je neka vrlo mala razlika. A što se tiče ubrzanja, kada smo kod komocije, inače gabariti ove Honda ovako na prvi pogled nisu veliki, ok, gradski skuter, 125 kubika i ne treba da bude glomazan i da bude veliki, ali opet to, evo, meni kao vozaču od 182 cm daje prostor da komotno sedim, ali sasvim je u redu. Ne može se previše pružiti ova noga, sad zato što tu imamo ovu plastiku koja će vas tu sačekati u nekom momentu. Možda da nje nema, da je urađena na neku drugačiju foru, možda bi noga mogla otići im još malo napred, ali dobro, estetika, plastika, sigurno i postoji neki razlog zašto je to tako i tu. Sad, što se tiče sedišta, ovako na neki moj prvi utisak deluje mi udobno, mada sa druge strane osjećam onu ivicu podupirača
tu negde u sedalnoj regiji, nekako kao da me ograničava u sedenju, ili sam ja jednostavno navikao da se malo više zavalim u sedište, pa dolazim do dela gde osjećam da nemam gde. Biću zaista iskren kada kažem da je jedan od retkih modela na koji sam ja seo i bukvalno se na neki način oslobodio da ga vozim na način na koji ja vozim svoj skuter. Obično sam u nekom grču, ipak tuđi motor na koji ja nisam navikao, pa mi je potrebno malo vremena da se otkrvim. Međutim, sa ovim modelom nemam taj osjećaj da sam u grču i da mi je potrebno neko vreme da ga bolje upoznam. Jednostavno, seo sam na njega i rekao, ok, super, idemo. Dopada mi se jednostavno na ovom displeju veličina pokazivača pravca, odnosno migavca. Baš je onako super. Obično je to neka tačkica koja može da vam nekako izađe iz vida, međutim ovo ovako linija stvarno vam skreće pažnju na to da je migavac uključen i pored toga što ne cakće, što ja otprilike volim, smatram da daje dobar signal vama da je uključen, zar ne? Ovaj motor je jednostavno kao da lebdi dok ga vozite. Ne samo zato što je zaista udoban, ok, novije, ajde da tako kažemo, nego i što je njegov agregat tako nekako pitak iza uši, ne proizvodi vibracije, jednostavno radi, mislim da radi na taj način da ne može nekom da se ne dopadne način na koji on, ajde da kažem tako, broji zuri. Da, namotava, on će namotavati do tu nekih 80-85, onako linearno, posle će mu, što je i razumljivo, opasti snaga. Stvarno super, stvarno lepo. To sad dovodi u pitanje zašto se ljudi odlučuju recimo da kupe NMAX umesto Honda PCX. Iz tog razloga je jako važno, pogotovo na ovom modelu, kočiti kao i uvek sa obe kočnice u isto vreme, jer ukoliko ćete se iz nekog razloga osloniti samo na zadnju kočnicu, a potrebno vam je da se momentalno zaustavite, to čak može biti i pomalo opasno. Inače, što se tiče ostalih stvari, da kažem, retrovizora, ja mislim da su oni su meni ok. Oni su meni ok, vi znate da ja kada primetim da bih nešto tu voleo onako ili ovako, ja to kažem. Međutim, ovo je zaista onako kako treba da bude. Solidne su veličine, pokazuju mi sve ono iza mene što bih ja voleo da vidim tačno iza mene, ne mnogo u stranu. I mislim da su zaista retrovizori dobri. Udoban je, zaista udoban. Opet kažem, neobično lako se vozi. Rekao bih čak i da je malo upravljiviji od NMAX-a i mislim da je mnogo slobodniji onako za vožnju. Pogotovo ako prvi put sedate na skuter, da ćete se možda u nekom slučaju možda malo brže navići na PCX nego na NMAX. To je opet neki moj onako subjektivni osjećaj. Pokušavam da vratim film od kad sam vozio Vukašinovu Yamahu. Mislim i imam osjećaj da je Yamaha NMAX malo glomaznija, odnosno komotnija od ovog modela. Na ovom modelu mi se agregat mnogo više sviđa recimo nego kod Yamaha NMAX, to moram da priznam. Taj jednostavno prostor za noge je dominantni na NMAX-u. Takođe, što se tiče aerodinamike, smatram da je na NMAX-u opet malo bolja aerodinamika, odnosno zaštita od vetra, da budem precizniji.
I to je ono recimo što bih ja naveo ako mene neko pita u čemu je najveća razlika. Dakle, ajde da kažem u komociji, u kočenju, ali opet s druge strane ova Honda PCX je mnogo upravljivija, bar ja imam takav osjećaj da mi je mnogo komotnije da sa njom manevrišem u nekom gustom saobraćaju nego recimo sa Yamaha Man Max. To moram da kažem, jednostavno radijus ovog upravljača je mnogo veći i smatram da u nekom gustom saobraćaju koji se ne kreće ili koji mili, ovaj model je mnogo spretniji od Yamahe. Sad se postavlja pitanje kakav je u poređenju sa recimo jednim Sim Jet X-om koji nisam imao prilike da vozim, a koji jarko želim da imam na test. Nije se javio dobrovoljac ili ne da sam ja zapamtio, da se ogradim na vreme. Mislim da bi i to bio zaista interesantan model koji bi trebalo da se nađe na testu i da se neke generalne stvari porede sa tim modelom. Kada pričamo o Yamahi, o Hondi, pa i recimo i ovaj jedan Kymco Skytown, mislim, ajde i njega da spomenem, mislim da je Kymco Skytown takođe komotni. Smatram da je agregat opet bolji kod ovog modela nego recimo kod Kymka. Kymco nema ABS i nema kontrolu trakcije, opet sve u nekoj srazmeri sa cenom, ali opet nekome kome je komocija bitna za taj novac, moguće je da će se odlučiti za recimo Kymka Skytown. Sad ono što ovaj recimo model nema, to je blicaljka. Ja mislim da je to zaista potrebno u svakakvoj sredini gde se vozi motor, bio to u saobraćaj ili otvoreni put. Mislim da je blicaljka potrebna i da može dobro doći kako bi se izbjegla neka neprijatna situacija, zar ne? Pretiču mene tu sa nekih 80 km na sat, što mislim da je neka njegova putna brzina koja ga ne opterećuje i na koju se on dobro ponaša, na koju on dobro reaguje. I nemam osjećaj da sam lagan, da neko može da me oduva, motor se ne klati, ne vibrira, odnosno stabilan je i pri većoj brzini od te. I pored toga što su dimenzije ovog modela ovakve kakve jesu, ne osjećam se nekako ugroženim u ovakvom gustom saobraćaju. Hoću da kažem da jednostavno me njegova veličina uopšte ne brine da li će me neko videti ili ne, i tako dalje i tako dalje. Zaista osjećam se kao i na, hajde da kažem, na svakom drugom modelu koji je malo veće gabarita. Mislim da za ovu neku svrhu od kuće do posla ili eventualno neki mali izlet gde se možete poslužiti autoputem može, ali opet s tim da znate da je ta neka lepa brzina do oko 80-85 km na čas ta koju ćete najverovatnije koristiti. Možete da date i malo veći gaz, idete negde oko 90-95, ali tu već motor dobija onako onu notu brujanja, iako na toj noti on opet ne trese, ne ponaša se nestabilno, jednostavno agregat dolazi do neke svoje granice i to je praktično to. Što se tiče vetra, danas nije vetrovito, ja sam očekivao da će me vetar mnogo više tući u prsta nego što je to slučaj. Jeste, ok, neprijatno mi je tom grudnom košu, ali ima nešto u ovoj prednjoj masi što na neki način i ublažava neke veće udare vetra. Ajde da kažem, u mom grudnom košu, pa čak i u predelu glave, u predelu kacige. Nekada na nekim modelima sam čak osetio i veće strujanje vazduha prema kacigi, većim modelima, nego recimo što je to sada slučaj sa ovim modelom. Što je super. I vreme je da vratim ovaj skuter tamo da i pripada. A inače, evo kad smo već tu kod restorana Sabor, svi
koji žele da prenoće u ovom, ajde da kažem, motelu, pošto postoji i smeštaj, ako se pozovete na kanal Samo skuteri, imate 10% popusta na prenoćište u ovom lepom mestu, koji također ima da vam ponudi i tradicionalnu domaću hranu. Pa da, što da ne. Hvala lepo. Dragi moji, toliko od mene. Hvala vam što ste ostali do samog kraja ovog videa. Ja ga vraćam vlasniku, bilo mi je zadovoljstvo. Da probam još jedan model kao što je ovaj, a vi u komentaru recite neko vaše viđenje, neko vaše razmišljanje, neka vaše iskustva sa ovom Hondom PCX i javite, odnosno napišite šta vi mislite o njoj. A do našeg nekog narednog susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.